Tekvondo je tradicionalna korejska borilačka veština. U borbama u tekvondou se koriste ruke i noge, a zaštitni znak ovog sporta je veliki broj kombinacija udaraca. Tekvondo datira iz perioda Korejska tri kraljevstva, oko 50. godine pre nove ere, kada su ratnici sila dinastije počeli da razvijaju borilačku veštinu Taekwon. Početkom 12. veka tekvondo postaje dominantna forma borilačkih veština u Koreji. Ubrzo, ova veština postaje korejska nacionalna veština i kao takva je promovisana širom sveta. 1973. godine je osnovana Svetska tekvondo federacija, iste godine je organizovano prvo svetsko prvenstvo u tekvondou u Seulu. Tekvondo je prvi put prikazan na igrama kao demonstracioni sport 1988. godine u Seulu, a zvanično uključen u program igara 2000. godine u Sidneju. Podsećanje na olimpijske igre, pripreme za Tokio i šta je potrebno za uspeh, govori Aleksandar Karakašević. Naravno se sećam svih olimpijada, sećaš one prve. Jer to je bilo neočekivano, sad maltene 20 godina se kvalifikovao, što je bilo senzacija u tom trenutku. A posle toga svega, pamtim je po lošem. Mislim, jel se spremaš 4 godine za nešto i posebno ta Grčka i Atina, gde smo bili na korak do polufinala, verovatno i finala, pošto smo imali jako dobar žreb u polufinalu. I to mi onako ostaje jedan gorak ukus, jer smo bili jako blizu da osvojimo medalju i ta medalja mi baš fali i to mi je bila želja od samog početka karijere. Stoni tenis je moja ljubav od neke 3. 4. godine. Ja sam u tome, ja i dan danas volim stoni tenis, jer da ne volim ne bih ga igrao, sigurno. Tako da stoni tenis je meni ceo život i ja sam se tome posvetio maksimalno što se samog sporta tiče opet. S druge strane, nisam neka vrednica da sam trenirao kao što su svi ostali trenirali, ali sam jako puno igrao i jako puno volim stoni tenis. Ja imam specifičnu igru i taj backhand neki to za većinu ljudi možda najbolji backhand na svetu bio u nekom trenutku, tako da to je stvar koja se pamti i ta neka igra, posebno u dublovima, na šovitim dublovima, te flipovi što ljudi ne razumeju, vraćanje servera pre svega. To je malo njih na svetu igralo i malo njih će igrati kako sad stoni tenis ide ka nekom, nemam pojma, kao mašine su, znači nema ni malo mašte, tako da će se to sigurno pamtiti. Moj otac i ja igramo 50 godina za reprezentaciju. Znači on je ušao u reprezentaciju 70. godine, ja sam samo, on je maltene prestao neke 89. Ja sam 91. već bio u reprezentaciji, tako da mi bukvalno trajamo, ja 30 godina i on je bio tu 25 godina, tako da to je ogromno nešto a i prezime je malo specifično pa se pamti, tako da sve to kad spojiš, stoni tenis i kažeš u Srbiji je maltene Karakašević. Ko je nekako bio najteži protivnik, a da je dobro poznato ime da... Vladimir Samsonov, to je jedini igrač koga nikad nisam dobio i žao mi je, ali mi je stvarno bio jako nezgodan. Znači on kao da se rodio sa mnom, bukvalno. Znači, i kad sam jako dobro igrao, čak sam imao i 2 puta peh na 2 prvenstva Evrope gde sam možda igrao i najbolji stoni tenis. 2 puta u osmini finala baš s njim. Bilo ko drugi da je bio, recimo u Arhusu, ja mislim da bi možda bio prvak Evrope. Da li su ovo za tebe poslednje olimpijske igre i da li te posle možemo vidjeti kao trenera? Ne kao trenera sigurno ne, kao nekog funkcionera ili kao nekog sportskog direktora verovatno da. Poslednje sam rekao 2008. Pa je prošlo još 3 olimpijskih igre tada. Tako da neću da kažem ništa. Meni je želja, ukoliko se bude igralo prvenstvo Evrope u junu mesecu, da osvoji medalje da se oprosti od stonog tenisa. Ko te je trenirao, ko te je van svih tvojih treninga onako usmeravao? Je li to bio tata? Pa nije, tata mi je pomogao tu jedne godine, to kad sam nešto rastao, pa sam malo izmenio tehniku, pa je tu proveo tih mesec dana sa mnom, ali Lazar Kurteš, on je bio tad selektor kadetske juniorske reprezentacije, procenio pa me pozvao na pripremu. Iako sam ja došao na pripremu, nisam pojma imao nijednu vežbu da uradim što su drugi radili. To je moja najveća mana kroz karijeru, što nisam imao ozbiljnog trenera od neke 10-11. godine da me nauči da treniram, da radim kako treba. Ja sam puno igrao, ali opet nisam trenirao to što je trebalo. Opet, s druge strane, da sam imao trenera nekako 10. godine, ja verovatno ne bi igrao tako kao što igram, drugačije od ostalih. Tako da to sve ima neke... Imali smo imali nesreće u najgorem periodu, kad je bilo i sankcije, bombardovanje i sve to, mi smo tad sazrevali kao igrači, tako da nama nije bilo ni mnogo lako, mi smo putovali po 20-30 sati na svaki turnir. Nije nam bilo teško, ali smo na kraju
izgurali to što smo izgurali. Bili bi mi mnogo bolji sigurno da smo imali malo bolje uslove i da nije bilo to što je bilo. Ja sam realan pre svega i znam šta mogu, šta ne mogu, zato i kažem da razmišljam o Tokiju, jer mislim, pojedinačno da napravim rezultat. 2 puta sam imao dobro jako igrali, 2008. i 2004. 2 puta sam izgubio 2 najbolje igrača ikada što je imala Evropa, Persona i Valdnara, tako da u sportu, pogotovo u stolnom tenisu, moraš da imaš malo i sreće. Nama se nameštali žrebovi uvek onako kako ne treba. Ja sam igrao 6-7 četvrtfinala svetskih prvenstava i svaki put smo gubili od prvaka sveta. Baš nikako se nije potrefilo da igramo s nekim evropskim dublom ili da igramo s nekim korejskim dublom. Ne, mi smo uvek igrali s Kinezima i uvek smo igrali s najboljim Kinezima. Tako da u životu moraš da imaš malo i sreće. Zadnje svetsko prvenstvo Portugalci su osvojili medalju bez borbe. Bol se povredio i oni su ušli u polufinale bez borbe. A ja sam svaki put kad je došao do tog meča igrao sa Wang Liqinom i Jansenom koji su bili ubedljivo najbolji dublu sveta, a pre toga Wang Tao, Lulin koji su isto bili najbolji dublu sveta, tako da moraš malo da imaš i sreće. Javno-privatno partnerstvo u našoj zemlji se sve više primenjuje, o čemu će više govoriti Jelena Tadić. Poslednje godine javlja se sve veća potreba za ulaganjem u nove infrastrukturne objekte i podizanjem kvaliteta usluge od opšteg, odnosno javnog značaja. U uslovima nedostatka budžetskih sredstava, javno-privatno partnerstvo se pojavljuje kao najadekvatniji model. Sam koncept javno-privatnog partnerstva štedi znatno budžetska sredstva, a uz istovremeno korišćenje tehničkih, finansijskih, inovativnih kapaciteta privatnog partnera. Jedna od takvih opština koja je prepoznala model javno-privatnog partnerstva kao najadekvatniji model za prevazilaženje pojedinih komunalnih problema, odnosno problema od opšteg javnog interesa, jeste opština Požega. U opštini Požega je implementiran projekat rekonstrukcije, racionalizacije i održavanja javnog osvetljenja u naseljenim mestima opštine Požega. Ovim projektom garantovana je godišnja ušteda električne energije koja iznosi oko 2 miliona kWh. Ukupna ušteda električne energije projekta je oko 25 miliona kWh. Projektom se smanjuje emisija CO2 za 84%, odnosno ukupno 13,500.000 tona CO2. Ukupno je implementirano 4000 svetiljki. Samim tim da se znatno štede budžetska sredstva primjenom modela javno-privatnog partnerstva, znači da ta ista ušteđena budžetska sredstva mogu biti preusmerena na neke druge goruće probleme, kao što je, na primjer, izgradnja dečjih vrtića. Projekti javno-privatnog partnerstva tek dobijaju na značaju u Srbiji. Realizovano je nekih 20-ak projekata na teritoriji Republike Srbije. Znači, ima još dosta prostora da se primene evropski standardi, naročito po pitanju zamene stare ulične rasvete novom LED rasvetom. Jednako su po tom pitanju osvešćene i lokalne samouprave na jugu i na severu Srbije. Pa slobodno možemo reći da su građani zaista oduševljeni, naročito kada se radi o projektima javno-privatnog partnerstva u oblasti zamene javnog osvetljenja. Ovakvi projekti se jako brzo implementiraju, te njihov značaj odmah vidljiv građanima. Kada je reč o projektima javno-privatnog partnerstva, među najzastupljenijima su projekti gradskog i prigradskog prevoza putnika, upravljanje otpadom i održavanje lokalne putne infrastrukture, te možemo reći da su ovi projekti možda od najvećeg značaja za građane Srbije, odnosno za lokalne samouprave. Olimpijski komitet Srbije i kompanija Strauss Adriatic organizovali su druženje sa olimpijcima. Mediji su imali priliku da razgovaraju sa sportistima koji će predstavljati Srbiju na ovogodišnjim letnjim olimpijskim igrama koje će se održati u Tokiju od 23. jula do 8. avgusta. Druženju su prisustvovali košarkašice Sonja Vasić i Dajana Butulija, veslači Miloš Vasić, Martin Mačković, strelci Andreja Arsović, Damir Mikec, Milutin Stefanović i Milenko Sebić, stonoteniser Dimitrije Levajac i karatistkinja Jovana Preković. Božidar Maljković, predsjednik Olimpijskog komiteta Srbije, istakao je da su olimpijske igre sve bliže, a sportisti, kao i svi u Olimpijskom komitetu Srbije, spremni da urade sve kako bi obradovali naciju sportskim uspesima. Olimpijski tim Srbije za sada broji 70 sportista u 13 sportova koji će nastupati pod zastavom naše zemlje,
a taj broj biće veći u narednom periodu, rekao je Maljković. Sonja Vasić, uzdanica ženske košarkaške reprezentacije koja će po završetku olimpijskih igara u Tokiju i završiti igračku karijeru, istakla je da sve sportiste u Tokiju ovoga leta čeka ne tako lak zadatak, ali da su nakon prošlogodišnjeg odlaganja igara svi sportisti željni takmičenja i da će sve dati od sebe da ostvare što bolje rezultate u Japanu. Tokio je 1964. godine prvi put bio domaćin najboljim svetskim sportistima, a ovo će biti druge olimpijske igre koje će se održati u glavnom gradu Japana. Budi vitka, elegantna i nasmejana. Prolom voda, dar prirode. Formiranje radne grupe Olimpijskog komiteta Srbije ima za cilj informisanje sportista, o čemu će govoriti profesor dr. Dragan Radovanović. Olimpijski komitet Srbije je napravio radnu grupu za sve aspekte COVID-19 infekcije i sporta. To je radna grupa koja je počela sa radom u januaru ove godine. Članovi te radne grupe su eminentni stručnjaci za ovu oblast COVID-19 infekciju, koji su ujedno i članovi kriznog štaba. I mi smo imali više sastanaka, koji cilj tih sastanaka je bilo prvo da informiše i da obavesti sportiste o svim aspektima COVID-19 infekcije i da odgovori na sva njihova pitanja koje predstavljaju njihove nedoumice. Mi smo prvo napravili ovaj COVID-19 protokol Olimpijskog komiteta Srbije, koji smo objavili krajem januara ove godine i on sadrži sve preventivne mere kojih sportisti treba da se pridržavaju od tog početka od januara do odlaska na olimpijske igre u julu mesecu. Mi ne možemo da ih obavežemo, ali možemo da ih posavetujemo i mislim da su oni jako dobro odgovorili na ovaj protokol i ovaj protokol se nalazi na sajtu Olimpijskog komiteta Srbije. Mi smo ga preveli na engleski jezik i poslali smo ga Međunarodnom olimpijskom komitetu. Takođe smo napravili jednu prezentaciju, profesorka Jovanović je napravila jednu prezentaciju o svim aspektima vakcine i vakcinacije. I mi smo u februaru imali na Teamsu sastanak sa našim sportistima i zaista to je jedan vrlo značajan događaj u informisanju sportista koji je imao jako pozitivan odjek u javnosti. I treću stvar koju smo uradili, ta radna grupa naša Olimpijskog komiteta Srbije, je pokrenuta inicijativa kod Ministarstva za omladinu i sport da olimpijski kandidati, sportisti olimpijski kandidati budu po nekom prioritetu uvršteni u program vakcinacije. Suština je da oni budu vakcinisani na vreme, odnosno da imaju dovoljan nivo stvorenih antitela, odnosno da budu vakcinisani i revakcinisani do odlaska na olimpijske igre. Ne treba, znači to je negde završetak tih vakcinacija, treba da bude, odnosno da dobiju drugu dozu vakcine negde do kraja maja meseca, najdalje sredine juna. I zato smo mi tu aktivnost oko vakcinacije naših sportista započeli još u januaru mesecu na vreme. Tako da svi oni koji su mogli da dođu ovde kod nas ili koji su bili u Srbiji su se praktično vakcinisali. U narednim minutima čućete doživljaje sa olimpijada na kojima je Andrija Gerić učestvovao. Kao veoma mlad si ušao u reprezentaciju odbojkašku Jugoslavije, imao si 18 godina.
Šta je to značilo u tom trenutku za tebe, igrajući sa svim tim odbojkaškim veličinama i kako si se snašao u tom trenutku u tom društvu? Pa nikako. Pa na početku ja sam bio pozvan, još kao u srednjoj školi sam bio pozvan na neku akciju reprezentacije, ali tu sam otpao. Pa sam jedva namolio razrednu da me pusti i onda sam kao 10 dana i ja posle 2 dana dolazim, ona kaže pa jesi ti na pripremama ili nisi? To je bilo još 94. A posle 95. sam ušao u reprezentaciju sa 18 godina i onda su sve to bili, ja sam bio najmlađi ubedljivo, znači prvi sledeći je bio Bole koji je bio 75. i 73. godište, stariji od mene mnogo i onda su oni meni, tada pokojni Brđe je bio kapiten, pa je onda nam je obožavao da nam uvaljuje da budemo dežurni, a dežurni to je značilo da ti ideš i budiš sve i ako se neko i mora onda ti odgovori. I sad pokojni Žare jednom kad smo bili u Crnoj Gori, znam da je Boškan bio dežurni i Žare mu je odgovorio, međutim nije se pojavio u autobusu. I onda svi napali Boškana kao što ga nisi probudio i dolazi Žare posle 45 minuta u svom fazonu kao desta momci i na kraju Boškan nadrljao. Ali to su bile neka lepa vremena, mi smo slušali te starije, upijali sve, jer oni su bili mnogo, da kažem, bolji od nas, igrali su u mnogo jačim ligama nego mi, a mi smo bili klinci i samo smo gledali i skidali fazone i ko je sad bio bolji u tome, a ja mislim da je to bio jedan od mojih kvaliteta da sam brzo skidao kako to radi i taj Žare i Tanasković i Đula šta radi i tako, pa sam neke stvari usvajao. I onda je to počelo. Imao sam sreće da budem na početku tog putovanja reprezentacije, znači ja sam igrao od 95. do 2009. i mislim da imam najviše nastupa za reprezentaciju u svih vremena, od kada su ljudi znaju za brojanje. Jesu neki od njih bili tvoji uzori možda? Pa Žare bio uzor, ja kad sam bio mali, ja sam njima skupljao lopte. Ja sam skupljao lopte svima u reprezentaciji, znači sem Boškanu, zato što tako se nekako potrefilo. I ta moja neka prokletstvo, što sam ja prvo mislio da sam uvijek bio najmlađi svuda i kad sam počeo da treniram i kasnije kad sam bio pionir i kadet, uvijek sam ja bio najmlađi. S jedne strane to je bilo loše, zato što sam uglavnom dosta njih me maltretiralo na raznorazne načine. Ja sam nameštao mrežu, nosio stubove, vuglje, dresove, vodu i sve živo. Ali sa druge strane sam mnogo brže napredovao nego neko iz moje generacije i to mi je posle u stvari donelo benefit. Ja mislim da je to tako da neke stvari što ti izgledaju bez veze i jako teško, na kraju se nekako isplate. 4 puta si bio učesnik olimpijskih igara, prvi put je to bilo 96. godine u Atlanti i po prvi put je osvojena medalja za našu odbojku, osvojena je bronzana medalja. To je jedan neverovatan uspeh, pobeđen je čak i Brazil u četvrtfinalu, osvojili ste na kraju bronzanu medalju. Kako si se ti tad osjećao na tvojim prvim olimpijskim igrama? Pa prvo, mi smo tamo došli, nešto nismo spavali, putovali smo jako dugo, ja sećam da sam bio onako šlogiran i onda prva stvar, kada smo došli tamo u Atlantu, sobe neke male, pošto ljudi imaju percepciju da na olimpijadi sve je perfektno, a u stvari vi ste obično smešteni u nekom, da kažem, skromnom smeštaju, zato što ima jako puno sportista. E sad, neki sportovi poput našeg, koji su navikli da u hotel i tako, ovo je mnogo lošije, ali neki sportovi koji nemaju takve financijske mogućnosti, njima je to normalno. Ali ono što je u tom selu meni bilo fantastično je taj restoran i vozić, pošto onda smo imali nekao golf vozić je bio, pa nas je on vozio, i restoran gde si ti mogao da jedeš šta god hoćeš i bilo je tačno označeno koliko ima kalorija, odakle dolazi azijska kuhinja i sve. I tamo sam otkrio miso supu i onda sam se ubijao od te miso supe. A isto tako znam da smo neke sladolede napali, taj prvo kad smo sleteli, odmah smo išli da jedemo i onda su bili neki ti američki sladoledi, da sad ne reklamiram firme, ali to je tako dobro bilo i meni ta cijela prva olimpijada je na mene nekako ostavila najveći utisak, zato što je bilo prvi put i meni je to sve bilo fantastično. Pošto ja znam da vi volite ove anegdote, sećam se, bili smo smešteni u jednom krilu tamo na njihovim domovima, u stvari studentskim, i košarkaši su tada doneli, pošto su bili duže na turneji, oni su kupili televizore, neki imali u sobi. A mi nismo imali televizor, nego je bio jedan televizor na spratu i na našem spratu su bili neki Mongolci, Mongoli.
I mi smo non stop gledali rvanje, jer tamo je bila dva tipa od 2 metra koji su apsolutne kategorije i oni gledaju rvanje na televiziji, mi svi gledamo rvanje. Onda kad oni završno da mi prebacujemo i kanale da gledamo nešto normalno. Ali ta Atlanta i uopšte ta Amerika, meni Amerika, ja nikad nisam bio u Americi pre toga. Tako da mi je to mi je onako jedno super iskustvo i baš onako divno. Što se tiče igranja, ja sam tamo ulazio malo, igrao sam protiv Tunisa, jedan set koji smo izgubili, pa kad su mene zamenili, onda su dobili, pa ispalo kao ja sam kriv, ali to uopšte nije bilo tako, ali publika je to tako percepirala možda. I protiv tog Brazila sam ušao na neki blok, se sećam, i tako mene je tad Gaja koristio da uđem na blok i samo za tu, mi to zovemo duplača, glupača, za tu izmenu neku brzu radi neke taktičke stvari. Tako da je ta olimpijada, mi smo svo vreme trenirali, sećam se Đorđe Đurić, Rajko Jokanović i ja, pošto mi nismo igrali baš toliko, mi smo bili baš izmene, onda smo mi trenirali, jer tamo su imali neku fantastičnu teretanu i neki fantastičan stadion, što u Srbiji nije tako izgledalo, onda sam ja gledao ove ostale kako rade teretanu i sećam se bio jedan Belorus, on je bio neki bacač, dizač, tegao, ne znam šta je bio, i sad ja radim neku vežbu s 30 kila i kao osjećam se jako, on dođe radi sa 120 kila, a ja onda pustio one tegove da se ne blamiram. Tako da kad odete na olimpijadu, onda vidite u stvari koliko ima jakih ljudi, koliko ima fantastičnih nekih sportista i ono što je super što možete sresti neke poznate sportiste, bukvalno jedete pored njega ili sećam se posle kad smo bili to je bilo mislim ne u Sidneju nego u Atini, onda je Messi igrao za Argentinu i sad sećam se Miloš Nikić, moj kolega, on kaže a gdje je Messi? A Messi je ono 160 visok, ide s nekim bodyguardovima, ni ne vidi se uopšte između njih, a ti imaš percepciju kao sad Messi, velik čovek, a ono u stvari, on je visok, ne znam, 163, na primer. Mislim, nemam ništa protiv niskih ljudi, nego samo mi je bilo to smešno, i to gdje je Messi, to je onako ostalo u reprezentaciji kao, i u našoj generaciji kao neka smešna anegdota. Koncept zdravog stanovanja je jedan od najvećih izazova za arhitekte današnjice i neophodan ljudima 21. veka, koji odgovara potrebama i načinu života. Zdrav životni prostor potrebno je da ima dovoljno vazduha, svetla, toplotne udobnosti, kontrole vlage, kontrole buke i mnoge druge elemente. Da bi jedan sportista mogao da postiže vrhunske rezultate, stan i zgrada u kojoj živi moraju da budu adekvatnim potrebama. Izvođenje radova na izgradnji više porodičnih stambenih zgrada u okviru drugog podprojekta regionalnog stambenog programa u Republici Srbiji, partija broj 4 u Kikindi, bio je zadatak izvođača Kez Srbija. Drugo izvođenje radova na izgradnji takođe više porodičnih stambenih zgrada, a u okviru drugog podprojekta regionalnog stambenog programa u Republici Srbiji, partija broj 1 u Bajinoj Bašti, realizovao je Kez Srbija. Glavna delatnost ove firme je izvođenje opštih građevinskih radova. Strateški cilj je uključivanje svih zaposlenih u proces obuke i usavršavanja zajedno sa iskusnim profesionalcima iz sfere građevinarstva sledeći princip – mi gradimo znanje. Aspekt energetske efikasnosti postaje sve prisutniji u projektovanju i izgradnji. Zdraviji životni prostor je potreba današnjice, a tokom poslednjih godinu dana i epidemiološke situacije svi aspekti su bili vrlo važni. Da li znate da su se mnogi olimpijci pripremali, odnosno vežbali kod kuće tokom 2020. godine?